Između Straževice i Orlovače umesto saobraćaja građevinske mašine. Pre oko mesec dana slika je bila dosta drugačija. Govorilo se o skraćivanju postavljenih rokova i novim mogućnostima za one koji voze kroz i oko prestonice. Ja moram da pipnem. Kako je lepo. Ta deonica zatvorena je 25. maja, jer je kiša počela da spira deo nasipa kod jednog od dva vijadukta, ali i zemlju iznad tunela. Što se tiče tunela, sve je u redu. Neki manji radovi van tunela i van trase se odvijaju i dalje kao odvodnjavanje iznad tunela, ali to nikako ne utiče na saobraćaj u tunelu i na zatvaranje. Znači, to će biti gotovo za nedelju ili za dve maksimum. Deo druge deonice, Dobanovci-Batajnica, završen je 8 meseci pre roka, a zatvoren juče. U Putevima Srbije kažu da je saobraćaj bio pušten na tu trasu pre izgradnje nadvožnjaka preko autoputa. Kada će nadvožnjak biti završen, još se ne zna. Deonica Beogradske obilaznice od tunela Straževica prema petlji Orlovača za saobraćaj je otvorena početkom maja meseca. Radovi zbog kojih je nekoliko nedelja kasnije zatvorena, kako saznajemo, nisu popravka, nego završetak radova. Saobraćaj je bio vuda, a ponovo trebalo da poteče u petak 16. juna. Za vesti B92, Miloš Milovanović.